Komisija za sprovođenje izbora za članove Saveta mesne zajednice Novi Bečaj obaveštava građane nasiljenog mesta Novi Bečaj sa biračkim pravom koji žele da se kandiduju za članove Saveta mesne zajednice Novi Bečaj da će se izbori održati 24. februara ove godine. Obraci za predaju kandidature se mogu preuzeti u prostorijima mesne zajednice Novi Bečaj u ulici Maršala Tita broj 8 od četvrtka 24. juna do petka 8. februara od 7 do 14 časova. Sve potrebne informacije mogu se dobiti na telefon 023 771 070.